materijal za mašinu, za čišćenje ptice hrane. Treba kupovati neke sjevi, te neće biti košta sve skupa možda 70 kuna, vidite fi 50, jedan komad, i onda ima račvu, i kako izgleda, je račva od fi 50. Onda ćemo uzeti na dvije strane ide sjevi 32, fi 32, i onda dva sjevi od 30 cm 32 i poklopce. Tu su poklopce za 32 i sad te manđeta od 50 na 32. I sad idem doma slagati i onda ću vam pokazati kako radi. Sad ću napraviti ventil za ovu mašinu za sisanje ptice hrane. Prvo uzmemo bilo koje kartice, stara kartica, stavimo poklopac, te poklopac kao ventil, tu stavim i njega obilježim kruglo. I tu napravim kao mala ručka, ovako prema gore i okrenem i prema dole i završim je ovo okruglo. Sad idemo rezati ovo. Sad kad smo rezali, evo napravio sam jednu i sad malo bolje ću ja napraviti okruglo. Je točno ovo. Sad trebamo bušiti. Treba bušiti sad tu rupe. I prvo bušimo rupe. Kad smo bušili tu rupe, ovo je velika rupa ćemo napraviti. Evo, sad kad smo napravili te rupa, imam šarafe, matice, stavimo ovo gore, naravno ovo ćemo, nisam ja povećao ovo. Je puno jeftinije nego da kupi ventil i napraviti, a to je najjednostavnije. To je ventil, možemo mi otvarati koliko nama treba i zatvoriti. Sve potrebno za mašinu. Cijevi 32 fi od 3 cm. Od pola metra fi 32, tu je ovo, ali ovo sam rezao s ove strane, sad ću ja vama reći zašto sam rezao ovo. I onda još jedan cijevi od 32, tu su dva komada, jedan cijevi od pola metra fi 50, jedan komad. I onda
te komad od 32 fi, jedan komad, poklopac jedan komad, guma od 50 do 32 jedan komad, račva od 50 fi 50 jedan komad, koljena od 35 od 45 jedan komad i ovo je da se spaja dva cijevi od 32 jedan komad. Reći vama kako se montira. Prvo maknite sve, ide ovo prvo, ovo i onda ovo stavite unutra. Gurnite, on ima svoju gumu i ovaj ima gume. Tu gurnite unutra skroz do kraja, dokud ide, evo, do kraja. I onda dođi ovaj komad i stavite unutra, tu stavi unutra, skroz dokud ide. I onda dođi ovaj komad, stavi s druge strane, zato smo mi ovo sjedli s druge strane, to je, govorimo ženski. I onda ovaj komad ide s ove strane. Dobro, ako ne bu išlo, onda možete malo ulja i staviti ulje da ide unutra, lakše. Sad idemo ovo, kaj sam ja, to je inače, ovo sam ja kupil, on sam ja njega rezal s ove strane, da može ući u žensko, to znači ovo je žensko, tu ide u žensko. Nema ulja, malo stavim ulja i mažem tu, da lakše mi ide unutra. Možda sam malo više. Sad, gledaj, lako ide unutra. Sad, s druge strane, ovo smo mi gotovi sad. I onda uzmemo ovo i manžeta. Ovo je manžeta 50 na 50, fi 50 na 32. Namažemo unutra guma malo namažemo s uljom. Evo, mažemo s uljom i stavimo guma unutra skroz do kraja. Evo, skroz je ona sjela do kraja. I sad uzmemo ovo i stavimo unutra, gurnemo dokud nama treba. I otprilike ravno fi 50 i malo ovo namažemo s uljom isto. Da ovo ide unutra i onda gurnemo ovo unutra. Ovaj mali komad i stavimo tu. Evo. Tu i prema gore. Šta je nama fali? Sad je fali ventil fali i fali nama usivač. Ventil kaj smo mi napravili, taj ventil, i stavimo na ovu stranu. I naravno prema gore ovak, da malo i gurnemo, a ne više, malo treba ulja da ide. I naravno tu neće puštati ni zrak ni ništa. Evo, i sad je lako, sad je flašu od vode sam ja zarezal i stavio sam ispod. I onda evo, tu bacim hrane i onda automatski, i onda tu je usivač, tu se vuče usivač, evo, tu sam ja spalio sam na usivač, koliko je, i onda sam ja skroz sam otvorio rupa skroz. Naravno ovo ću otvoriti ovo ventil koliko mi treba
Toliko je dosta, otvoreno ventil. Vidite da je dole curi čisto. Sad kad završim, onda ću ja vam pokazati kako curi. Samo polako treba vidite da je sve. Naravno, kad imate više količina, onda treba malo traktor deblji da ide brže. Kako je čisto sad ovo, nema lupinje, nema, sve čisto. Još bomo dodali unutra neke hrane i onda ponovno staviti za ptice. Hvala svima. Sad je ovo gotov proizvod. Ako vama sviđa, onda stavite mi subscribe i like. Da čim više naši dragi ljudi da napravi isti takav patent ako njima sviđa.